Najteži prst, najmrežljaviji, najmekši i najljepši prst na svijetu ima ovaj ovdje dečko. A je li to tvoj fetiš? Samo on, niko više. Da, to ne, nije mi to fetiš. Ja inače se jako gadim stopala. To smo vidjeli. Ne, stvarno. Znači, gadna su mi svačije stopala, uvek komentarišem. Da se mi izuo. Da su mi gadna stopala, pogotovo muška stopala, da su većina muška stopala koje sam ja vidjela su neuredna. A ja u životu nisam vidjela da neko ima toliko uredna stopala. Uvek mirišu, čak kad se s treninga vrati njemu mirišu. On kad je znojev, on čovjek miriše, alo ljudi. Znači, njemu miriše, uvek je mekano, uvek je lepo, uvek je uredno, iseckano, sve prelepo. Kako da to jednostavno ne poljubiš i ja znam da je to ljudima presmešno. Meni je to nešto što ja obožavam. I uvek ću to raditi, znači presmešno. Dobro, hvala.